Ridu, kako se lomilo, vi ste pokazali sve ono što je bilo potrebno. Pa da, strpljivo smo gradili igru celu utakmicu i na kraju, eto, prelomili bitna pobjeda kod kuće. Sad idemo u Rtanj, tamo isto očekujemo pozitivan skor, da nastavimo niz i ja se nadam da ćemo igrati tako sve bolje i bolje iz utakmice u utakmicu. Ono o čemu smo razgovarali pre početka prvenstva, vidio si taj fluid, taj odnos između gledalaca i vas, tako to je da. Ono što je prelepo. Jeste, baš je lepo je za igre, onako salica je ugodna skroz i publika i igrači imaju neku, kako se zove, povezanost. Prati se svaki potez i nagrađuje aplauze, što mi se jako sviđa, tako da mislim da ćemo kod kuće biti najbolja ekipa.